Dragi gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u 41. emisiju u 89. ciklusu. Pretpostavljamo da će takmičenja biti još zanimljivija od večeras, zato što od ove emisije počinje četvrt finale ovog ciklusa. Da vidimo koja je naša zlatna osmorka u ovom ciklusu. Prvi četvrt finalni par su Đorđe Dragićević i Branko Vujić. Drugi četvrt finalni par Branko Pokrajac i Bogdan Ašković. Treći par su Dušan Vuković i Lazar Gajović. I poslednji par Miroslav Dimitrijević i Jovan Eror. Naravno, vreme je da upoznate prvi četvrtfinalni par. Oni probijaju led u četvrtfinalu i oni su Đorđe Dragićević na poziciji plavog takmičara sa nama. Dobroveče, Đorđe. Dobroveče. Kako ste? Odlično. Jeste spremni za četvrtfinale? Nadam se da jesam. Jeste se nešto spremali ili prosto to je to što znate? Ne, pokušao sam samo da radim na tome da imam što manju tremu. Jeste uspeli? Nadam se. Kako vam izgleda? Pa već sam se navikao. I treba da se naviknete, 7 pobeda u pretakmičenju, zaista odlično. Samo tako nastavite. Vi ste naš plavi takmičar večeras, izvolite. A njegov protivnik u četvrtfinalu je Branko Vujić. Dobroveče, Branko. Dobroveče. Kako ste vi? Hvala na pitanje, dobro. Imali treme? Malo. Rekla sam, pitaću vas mnogo toga, da vas što duže držim ovde, da izgubite više tu tremu. Kakvi su utisci vaše okoline kada su saznali da idete u četvrtfinale? Pa zadovoljni su, iskreno, nisam očekivao, ja prvo nisam očekivao da ću proći sa dve pobjede, ali zadovoljni su, naravno, svi. Da li znate, da li ste gledali Đorđe, kakav je on, kako vam se čini? Odličan je, neće mi biti lako sigurno protiv njega. Pa, naravno, četvrtfinale. U svakom slučaju, ja vama želim mnogo sreće. Hvala. Vi ste večeras naš crveni takmičar, izvolite. Hvala. Upoznali ste naš prvi četvrtfinalni par, slobodno imajte svoje favorite, a mi idemo na prvu igru, to je slagalica. Kao i uvek, plavi takmičar ima prednost, dakle sada prvi bira slova Đorđe. Hvala. Stop, stop. Slova su S, Č. Stop. I, K. Stop. N, T. Stop. O, N. Stop. Stop. A, T. Stop. A, F. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko ima dužu reč. Đorđe kaže... 11 slova. Svaka čast. Branko? Isto. 11, dobro, ali da čujemo Đorđe. Fantastično. Fantastično, vaša? Fanatičnost. Fanatičnost. Vi ste pogodili našu reč i vama dodatni poeni. Odlično. Biće ovo dobra borba, da vidimo ko će sada imati dužu reč. U svakom slučaju slovo bira Branko. Izvolite. Stop, stop. Slova su Z, E. Stop, stop. V, A. Stop, stop. R, P. Stop, stop. R. Stop, stop. N, J. Stop, stop. O, E. Vreme. Vreme nam je isteklo. Branka, prvo pitamo. 9 slova.
Šta kažete vi, Đorđe? 8. Dobro, da čujemo. Branka sada? Prevejano. Prevejano, a vaša? Povezane. A naša ima opet 11. Praznoverje. Prelazimo na drugu igru. Naravno, reč je o igri Moj broj. Da vidimo koji su vaši, Đorđe. Stop, stop. Broj koji tražimo je 697. Možete da koristite ove brojeve. 602, 53, 20 i 50. Vreme. Možemo da prekinemo. Imate tačne brojeve. Odlično. Ovo je bilo brzo. I pitamo Đorđa. 50 puta otvorena zagrada, 20 minus 6, zatvorena zagrada, minus 3. To je to, vama 10 poena. Mi smo računali na isti način. Sada je vreme da vidimo koje brojeve bira Branko. Izvolite. Stop, stop. 633 je traženi broj. Možete koristiti ove brojeve. Stop, stop. 8, 5, stop, stop. 5, 3, stop. 15, stop. I 25. Vreme. Možemo da prekinemo? U redu. Ovoga puta pitamo Branka. 5 puta 5 puta 25 plus 8. Da vidimo. To je to. Sada vama 10 poena i mi smo računali isto tako. Igramo korak po korak i naravno počinjemo od vašeg prvog koraka, Đorđe. Slušajte. Ponekad ima veze s talasima. Šta kaže Đorđe? Radio. Ne. Branko? Dužina. Ne. Idemo dalje. Drugi korak glasi. Ponekad ima veze s nulom. Đorđe? Frekvencija. Ne. Branko, vi? Amplituda. Ne. Evo trećeg. Ime je dobila po grčkom nazivu za pojavljivanje. Izvolite. Emisija. Ne, već. Vizija. Ne. Hoćemo dalje. Evo četvrtog. Kad joj se doda slovo N, postaje mužjak dugorepe koke. Hoćete da probate, Đorđe? Faza, faza. Faza, tako je. Taj poen smo tražili, a preostala tri koraka glase. Rem ima veze sa snom, uštap ima veze s mesecom, pro, meta, ana i telo imaju veze sa ćelijskom deobom. Dobili ste poene u prvoj igri, da vidimo da li ćete dobiti u svojoj igri. Krećemo od ovog koraka. Može da se nađe na ulici. Izvolite. Svirači. Ne, već. Dalje. Evo drugog. Može da bude metalna. Šta kaže Branko? Dalje, dalje. Ništa, Đorđe? Šahta. Ne, evo koraka broj 3. Može da bude kristalna. Branko? Kugla. Ne, rešetka. Rešetka, tako je, Đorđe. Taj pojam smo tražili. A ostali koraci su, ima svoju vrstu ograde, koristi se za pečenje na roštilju, imaju je zoološki vrtovi, simbol je zatvora. Našu četvrtu igru, skočka, počinje Đorđe. Izvolite. Pik, pik, herc, herc. Ništa? Tref, tref, karo, karo.
Nijedan pogođen, ali nije na mestu. Karo, 3 skočka. 2 pogođene, jedan nije na mestu. Zvezda, karo. Skočko, zvezda. 2 pogođena nisu na mestu. Skočko, skočko, zvezda, pik. Da vidimo. 3 pogođena. Skočko, skočko, zvezda, tref. To je ta kombinacija. Vama poeni, Đorđe. Branko, idemo odmah na vaš deo igre. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. 2 pogođena, jedan nije na mestu. Skočko, tref, pik, pik, pik. 1 pogođen. Skočko, herc, herc, skočko. 1 pogođen nije na mestu. Herc, tref, tref. 3 Da vidim. 3 pogođene, 1 nije na mestu. Tref herc, tref zvezda. Svi su tu, 3 nisu na mestu. Herc tref, zvezda tref. Da vidim. Ne, Đorđe, probajte vi. Herc, zvezda. Dobro. Tref, tref. A naša je? Zvezda, 2 trefa i herc. Četvrtfinale ne može da prođe, naravno, bez igre znanja. Evo prvog pitanja. Koja vrsta reči je reč letos? Branko? Prilog. Prilog, tako je. Idemo dalje. Ako su to samo bile laži, je hit muzičke grupe. Opet Branko. Možda Plavi orkestar. Tako je. Evo trećeg. Koliko pari paralelnih stranica ima jednakokraki trapez? Koliko, Đorđe? 2. 1. Evo četvrtog pitanja. Koliko dana traje muslimanski praznik Kurban Bajram? Traje 4 dana. Pitanje broj 5. Koja živa biće izučava entomolog? Izučava? Insekta. Tačno. Idemo dalje. Kojim ugovorom je Srbija krajem 19. veka postala nezavisna i međunarodno priznata država? Tačan odgovor je Berlinskim ugovorom i to se desilo 1878. godine. Evo sedmog, čiji je razvojni put u naslovu drame Aleksandra Popovića? Šta kaže Đorđe? Bora Šnajdera. Tačno. Evo osmog, ko je režirao film Sutjeska iz 1973. godine. Tačan odgovor je Stipe Delić. Idemo na pretposlednje pitanje. U koje more se uliva reka Rona? Izvolite. Možda Sredozemno. Jeste. I evo poslednje pitanje za danas. U kom našem gradu je sportska hala Breza? Tačan odgovor je u Gornjem Milanovcu. Samo je 10 poena razlike, a već smo stigli do poslednje igre. Asocijacije prvi otvara Đorđe. B3. B3, protestni. Skup, kolona B. Ne, Branko. B4. Pištaljke. Miting, kolona B. Ne. Đorđe opet. B2. Pijuci. Dalje. Koje polje vi birate? B1. B1, koncert. Dalje. Đorđe? V3. V3, pljesak. Aplauz, kolona B. Aplauz, tako je. Kolona B, konačno. Ili dalje? Navijač, navijač. Ne, birate polje? A1. Kadetski? Dalje. Đorđe? A3. A3, pokret.
Dalje. Branko, vi? A2. Juniorski? Kadetski juniorski pokret? Dalje. A4. Hostel? Dalje. Koje je vaše sada? G4. G4. Auditorium? Kolona G, gledalište. Ne. G3. Poštovana? Publika, kolona G. Publika, tako je. Aplauz, publika. Predstava, konačno. Ne. Konačno utakmica. Nije utakmica. Šta vi kažete, Đorđe? Kolona B, navijači. Ne. Konačno rešenje, podrška. Nije. Đorđe, imate šansu? Dalje. Šta kažete vi, Branko? Dalje. Dakle, možete kolonu A, B, konačno. Đorđe? Dalje. Branko? Studio, konačno. Nije. Tapšanje, konačno. Nije. Branko, opet? Dalje. Đorđe? Dalje. Još malo imamo vremena, Branko. Možda navijanje, konačno. Nije. Đorđe kaže? Dalje. Branko? Dalje. Dobro, vremena mi je isteklo. Rešenje kolone A, omladinski, rešenje kolone B, zvižduci i konačno rešenje stadion. Omladinski stadion u Beogradu, zvižduci i aplauzi često se smenjuju na stadionima i publika je naravno jasna asocijacija. Idemo na poslednju asocijaciju za danas, a počinje Branko. Koje je vaše polje? A3. Dostava? Kolona A, kuća. Ne. A4. Zaprega? Dostava, zaprega. Đorđe? Pošta, kolona A. Ne. Branko, birate polje? A2. Točkovi? Kolona brza. Ne. A1. Hitna pomoć. Šta kažete, Đorđe? Kombi. Ne. Koje je vaše sada polje? B1. B1, prsa. Kolona B, pile. Ne. B3. Opstanak? Borba, kolona B. Tako je. Konačno, novine. Nije. G1. G1, Rusija. Kolona G, majka. Ne. G3. Podmornica. Dalje. G2. Otvarate polje, G2. Grad, Rusija, grad, podmornica. Crno more, kolona G. Ne. V3. V3, jel tako? Polje. Konačno, tank. Tako je. Odlično. Odlično, Đorđe. Rešenje kolone A, vozilo. Rešenje kolone V, mina. Rešenje kolone G, Kursk. Konačno, rešenje tank. Tank je najpoznatije borbeno vozilo protiv tenkovska mina. Bitka kod Kurska je najveća tenkovska bitka u istoriji. Na kraju prve četvrtfinalne emisije naši takmičari su osvojili 117 poena osvojio Đorđe, a 71 poen osvojio Branko. Svi naši četvrtfinalisti dobijaju lepe i vredne poklone od dve izdavačke kuće, Vulkan izdavaštva i Prometeja iz Novog Sada. Za sada još nije vreme za poklone. Đorđe, kako je bilo danas? Evo, imate više od 100 poena u ovoj prvoj četvrtfinalnoj. Da, ali bilo je neizvesno do samog kraja. Pa i treba da bude. Morate malo da se namučite, ipak je ovo četvrtfinale. Navikao sam već. Navikli ste. Da li ste vi zadovoljni? Pa u suštini jesam. Dobro. Samo tako nastavite sutra. Vi ćete sutra preći na crvenu poziciju. Odmorite se malo i vidimo se. Može. Branko, što vi kažete? Pa zadovoljan sam sigurno da je moglo malo bolje, ali dobro. Ali eto, ima prostora i vremena već sutra. Vidjet ćemo. Vi ćete biti naš plavi takmičar. Vidimo se. Branko i Đorđe će se takmičiti još sutra i onda ćemo znati ko ide u polufinale 89. ciklusa. Nemojte propustiti druženje sa TV Slavije.